Dobar dan, dajte mi 2 produžene espressa. Nema na čemu i drugi put. Što ti ne piješ kafu, brate moj? Neću, hvala. Nema veze što si mali, nego ti samo ne pije, jel? Ne pije se, da. Co Fefe? Počinje da peče, izvoli. Hvala. Šta je ovo, brate, prika? Šta je? Pa pogledaj ko, brate, jedva da je... Brate, evo, isto nam je, nemoj da sereš. Šta ti nije... Idi skuvaj sebi kafu. Ne, idem do kafića, ja popet kafu, brate. Na pitanje šta je ovo? Ovo si hteruš, očigledno, brate mi. Fuj, ovo sad, ja mislim da sam pravi, prvo nas dvojica skuvali kafu jutros. Fuj. Da. Kako da ne? Molim to kako zove. Morat ćeš mi napisati opravdanje za ženu. Da, zamislim. Bio sam s drugom ženom na ljubavnom mostu. Izvini, draga. Shit, brate, mora da se... Ja, pa brate, pa samo ovo. Daj meni. Ajde. Ajde ti pridržim. Ajde, izvolim. Snimaš? Snimam sve vreme, stvarno. Sa malo, sa telefonom, da. Što ružno izgleda ovako, nekako mi je kao... Zašto sam lepša. Da, zoomirana si. Da, ovako ko žaba. Ja sam spreman. Pa samo ovako. Ma samo zatvori, da. Bravo. Dobro, ajmo ponovo. Uopšte nije lako. To kao naš odatle, pa kao kadar na regu. Wow. Ništa sad, ovo ne, dugo. Baci. Ali da li ga snio, ne? Šta? A to se kao baca u vodu? Da, ovako se baca. Ne šeri. Da, pa vidiš za koliko dole imaš kakvi ključići. A šta misliš? Ako izginem, pisat ćemo na mišketa. Imamo drugu, nema veze. Hvala ti. Samo dronovi. Šta? Stefan ima i kameru ili samo... Ima i kameru, lagane si. Aj, može. Aj, ponovno ništa nisam vidio. Prva limenka, onda ovako u krug staviš na stop. I onda mehurići krenu da se vrte u krug. Znači da smo na prekucu. To su te tavankutske fore, to pusti. Hoćeš opkladu? Neću ja da se kladim, hvala. Brate, sad ću da je ošturimo zemlju i vidjet ćeš da kad uradimo ovo što sam ti rekao neće ni da prsne. Neka, ajde snimamo pa ćemo lako posle. Gdje ćeš? Aj vamo, dođi vamo. Da šije sunca. Da, naravno, kako je to pitanje? Može. Odlično. I sad skloni samo limenku, bra. I sad kao podigni da nategneš. Se bolje pivom, idi u kurac prikanje. Odlično. Hvala puno. Možda ponoviš šta si rekla, brate mili. Eto te. ISEC je studentska organizacija koja se bavi volonterskim i stručnim praksama. Tako da dođite kod nas. Eto, čuli ste, ko hoće da volontira. Ja bi išao, ali meni treba para, tako da mogu ja da dođem da snimam vas kako vi radite za 50 eura. Što nije smelo, mi smo neprofitna organizacija, tako da nemamo budžet za promocije, nažalost, ali možemo da... Da? Eto. Ja ću dati sve od sebe da vas razglasim. Nije mi dovoljno širok objektiv na kameri. Joj, život. Aj, do a kickflip. Da. Molim te, ovo treba da novi šorc. Ajde. Ovo treba da novi šorc. Evo, da se gledimo, ovdje bi imao barem 100.000 pregleda. Šorc napravi od mene. Kad sam ja tu foru htio da bacim, ali nisam htio, nisam znao kako Kako da mu kažeš? Da! Kažem ti ja, brate, ovdje sam mnogo popularan, vidi opet deca hoće da se slikaju sa mnom. Ego mi je znači ovako. Snimamo start, koji je skroz tamo, ali pošto mi idemo na tamo onaj kvad, kao što vidite, onda smo došli vamo tu na pola puta da trči sve vreme. Nećemo ipak trčati, idemo direktno na kako se kvad.
Idemo! Bravo! Može jedan osmeh za kameru? To! Bravo, momci! Nažalost nemam, inače bi ga pio, veruj mi! Ja, možda bi bilo bolje da snimim sebe ovako. Se vidimo. Ja sve vreme snimam, brate, i sebe, a? Kako se mene kralj. Jako sam... To! Samo gas! Sad pun gas, a? Da! Nisam očekio da ću dati tako gas, čak samo brzo da siđem. To je bio start. A jasno! Idemo! To! Nisam mislio da je tolika prašina jutros, znaš da je Bora? Jutros je bila rosa. Jasno, i nije bilo tako prašnja. Sad si ih, da, ustro si ih maksimalno. Iz legalnih razloga moram da kažem da sam našao ove naočare na zemlji. Kako se nikom ih nije dao. Ali rešio sam sebi očar što malo da vidim bolje nego što sam vidio sada. I sad idemo opet isto kao sinoć, samo što je sad dan, pa ćemo bolje vidjeti šta radimo. Sad razmišljam, brate, viš, dotle treba da dolaze i onda oni skreću vamo i idu tamo. E sada, tamo ti je cilj, kao što vidiš. Biće tamo, kako se to kaže, Stefan, što je super. Ali, ja sam nešto razmišljao da trčim, ne, čekaj, vratim naočare. Da trčim, ali isto tako sam malo pre zatrčao se nešto i skoro umro. Tačnije, ova noga mi je zveknula. Tako da, jako mi sviđa ovo što mogu da gledam i sebe i da vidi da ja idem i tako da svi zajedno gledamo i baš da nam bude lepo pali na skurac duba, što bi rekli. Ja sam dosta snimio, ovo mi je setup za snimanje, onda ja tu kao metim kameru i zato je taj kadar, razumeš? Baš mi se sviđa. Inače, ostavio sam ovaj drž za svetlo od sinoć i provalio sam, s obzirom da nije moj objektiv, da je to ono kao dodatna zaštita, što je cool. Ali da, idemo sada kako za još pravo. Ovdje sam i sinoć šetam, ali je bio mrak pa se ništa nije vidjelo. Ali evo vidite, danas je baš lepo. Kao sija sunce i sve te fore i kao wow, baš je nice. Tako da čak i ima tu neka ova reka. Sad će ispast glupo, pošto ne znam kako zove ova rečica, potok šta god da je, ali ostavite u komentarima slobodno. Inače moram da ispričam anegdotu, brate, sa kvada. Tamo kad sam presao da snimam, kad sam upotio one beauty shotove i sve to i kaže me Nemanja kao silazi možda sad na Grbovo, kao drž se. Ja rekao okej, držim se, brate, za Grbovo. A meni je rekao da će da ga potopi. Druž, u momentu. Skoro mi ispod telefona, skoro mi ispala ja sam skoro, lik me držao me za nogu da ja ne ispadnem sa kvada, pošto, brate, znači, umro skoro nisam. Sad čuli ste ulaz za prvi finish zonu, a prika meće naočari, jer kako se te zove, čekamo da dođu odatle. Hoće li te danas? Sad kad smo to rešili, sada idemo, kako se to kaže, u pravcu cilja, da hvatamo bukvalno ovaj kadar što vidite. Viš ovako tu je neki kadar otprilike, samo sad kamera moja ne hvata, ali dobro telefon vidi, da mi bude jasno. I onda odavde i kao wow. Hoće da bude ludilo, ako uspem da snimim kako mislim. To! Jebi ga, brate moj, što ne reče? To, brate! Ali ga je brzo, brate. Jedini fucking što je kao off-road trka, brate, ja snimim samo po asfaltu, to sam primetio. Tiho idem. Jebam li ga. Miška sretno sa montažom. Prošlo jedno 6 bajseva, brate mili. Ja sam ih sve snimio. Ali, hoće ovaj. Hoće, gledaj samo ovog brata. Što među babe prolazi. Maši kameri! Bra! Nije mi mahala kameri. Pa ovu bratovo sam snimao i prošle nedelje. Sad već mi se jako ide kući. I sad jedva čekam, brate, da se završi ovo. Ne znaš mi je loše, što mi se ide kući. I zato što, brate, mi se ne radi jer je nedelja. I krenuo lužičko kolo, što znači ide mi se kući. Ja ne znam da plesem. Opa, vidi begaj. Ja kad bi plesao tako kao ti, da je meni kraj bio.
Ali ovo Užičko kolo, to znamo, ono 1, 2, 3, tu, 2, 2, 3, nazad malo. Snimaš mene, ne smiješ bez mog znanja da me snimaš. Nisam ja njim u planu da vas snimam. Nisam njim u planu da vas snimam. Niste mi estetika neka. Zbog estetike? Ovdje samo se svađa s ljudima. Te ove što? Čekaj, izvini. Pošto nemam njegovu dozvolu. Izvolite, Čiko, kako maltretirate dete, evo. Pošto nemam vašu dozvolu, sad ću da vas snimam. Oj, snimio sam kako sam ubacio foru. To, bravo! Kidate! Ne mrdaj! Stanite, trkam, pomerite se sa staze. To, majstore! Bravo! Opa! Sad gledaj, ovo idem preko. Jedan bajs. Drugi bajs, sad ćemo izumirati. Ali ne dolazi nijedan bajs više, fuck. Moram da snimim kako se spuštam dole. Znači da poginem, da imam zabeleženo, da imam bicikle, za sada nema. Dobar dan! Hoćete da se slikamo? Da! Ajmo brzo, svi zajedno da se slikamo dok nema bicikli. Hoće da budete u vlogu? Da, da li smijem ja njih da stavim u vlog? Nisam sigurna, nemam potpis. Onda nećemo. Počeo sam malo pre da snimim kako ću da umrem. Pa da nastavim pre nego što... dođe još bicikli. Sad. Dobro. Aj sad. Sad kad poginem ovdje, popizdeću, blago ću popizdet. Nisam. Idem kako radim. Znači, šijem face i štrikam bicikle. Evo, braća, hoće da budu u vlogu. Gde ste, braće, jeste mi dobri? Jesmo. Hoćemo se slikat? Hoćemo. Ajde, nekako se iđe, pa ćemo tu preko ove rijeke da se slikamo. Moj me ložit, brate, mili, ja od vas skačem da snimam. Evo, vidiš. Opa, šta radi? Pecanje? Da. Oj, sad, to je tvoj kanal? Da. Polako, ali sigurno mi se više nimalo ne radi. I ostalo još tipo 15 ljudi da prođe. I to je to. Tako da, veoma se zadovoljan. I gladan. Evo kako sam rekao da mi se više ne radi i da doću kući i sve to. Pa prošlo jedno 45 minuta od onda i ja još uvijek radim. Ali dobro, sad stižu biciklisti neki još dodatno. Tako da sad ćemo da ih uhvatimo da idu brzo. Opa! Nisi umorio? Jesam. Jesi, je li bilo teško ovo 2 dana? Nije bilo baš toliko teško. Jesi se ti umorila ova 2 dana? Da. Šta si radila? Možete mi reći? Radila sam, trčala sam. Trčala si svaka čast. Ja sam se natrčao, čisto da znaš, samo s kamerom. A što ti danas nisi vozio, brate moj? Zato što nisam imao pogodnosti, nisam donao baš bicikl i zbog tih kao pogodnosti nisam uspio da vozim. Razumem te. Situacija je sljedeća. Fajrunt je već tu. Nas dvojica smo izdominirali nama danas posao, ali još uvijek nije bilo proglašenje, zato smo još uvijek tu. Nakon ovog sljedeća destinacija KFC. Tako da vidimo s vama. Da, yes, KFC, here we come. Bukvalno živim za momente kada jedem u KFC-u i hranim se loše. Oj, hvala lepo. Jedno? Koji ćeš to? Pepsi. Običan. Ovaj sam pojeo bez problema i bez griže savjesti, ja se snijem za kasnije. A ovo moram da snimim, brate mili. Znači... Nemam žinu dovoljno. Ajde, dobro. S ovim ozbiljnim prejedanjem bi završio ovaj video. Hvala što ste gledali. Vidimo se opet za nedelju dana. Nadam se da ćete napokon da gledate moje klipove i to je to.